Dobar večer, mili moji. Vi gledate drugu epizodu letnjeg specijala emisije Nešto drugačije. Nalazimo se u prelepom ambijentu Azul Beach Resorta Montenegro by Karizma, a moja večerašnja harizmatična gošća jeste neko koga ste po drugi put više priželjkivali da vidite u mojoj emisiji nego prvi put kada je bila ni u približno ovako lepom ambijentu kao što je ovaj danas. Preko puta mene sedi. Jedna jedina neponovljiva Senida. Senida. Dobar dan, dobar dan, mili moji, dobar dan, mila moja. Dobar dan i dobroveče, mila moja. Dobroveče. Moram da te pitam, da li će ova moja najava ponovo da završi kao uvod za tvoje nastupe? Sad otkrivamo gledaocima da si zapravo moju najavu iz prvog gostovanja emisije Nešto drugačije bile, šta iskoristila. Si rekla, Senida. Rekla sam Senida, moja gošća Senida, onda je Senida uzela to Senida. Senida. I Senida se pojavi na bini. I ovde, ne znam, mila moja, mili moje. Možda možemo to da stavimo. A, karizmatična, ok, možda to, karizmatična. Karizmatična gošća Senida. Ja mislim da bi ti to bilo top za ovu sad letnju sezonu, naročito. Za ovo letnju sezonu. Reci mi, Senida, pre svega, ono čuveno pitanje na koje niko nikada nema do kraja dobar odgovor, a to je kako si? Ja sam dobro. Odmaram, dobro sam. Kako se osjećaš nakon Red Bull Sound Clash-a? Znači, ovo je prvi put da s tobom razgovaram i da daješ neki intervju nakon... Ti sa mnom da razgovaraš. Pa ja mislim da neko poput mene razgovara s tobom. Da. Nisam imala intervju uopšte. Ja sam samo pičila sledeći dan, u stvari na sledeći dan sam ležala u krevetu. Ceo dan odmarala sam, a onda dan posle toga došla sam tebi i bilo je dobro. Ne znam, u stvari moram još da skupim sve utiske, ali to što sam videla i kako sam se ja provela na bini, meni je bilo fenomenalno. Ti si imala svoju binu, Brena je imala svoju binu. Tako je. A na kraju je bilo nerešeno, kao to je kao konačna odluka publike. A da li bi se ti negde složila, jesi saglasan sa tom ocenom ili misliš da je tu ipak bilo nekih drugih rezultata? Ma šta god, meni je samo bitno da sam ja odradila onako kako treba, da sam sastavila bend, da smo mi odradili to veoma dobro, profesionalno, uigrano, kao da sviramo već ne znam koliko dugo, kao Brenin bend recimo, ali ljudi ne znaju da mi u stvari ne sviramo zajedno, svira možda Jimmy, klavijatura i saks, ne saks, truba, a ostali člani benda su tek sada došli, znači vežbali smo dva meseca, samo dva meseca, a zvuči predobro. I to je bitno, to je bitno. Meni je bitno samo da je meni bilo, da mogu da se oslonim na njih kao oni što mogu da se oslone na mene i da to ispadne onako pravo, onako kako treba. I koliko članova ima sad taj, da kažemo, uvećani bend? Pa mislim... Koliko Senidin band, ili imaju neko kao Lepa Brena i Slatki greh, ili imaš ti, ili imaju oni neko ime, mislim da moraš da daš neko ime. Optimistika. šalim se, to je neka interna bez veze fora. Ne znam koliko nas, da prebrojim, ali ne da mislim sad da brojim, ima nas koliko osam sve ukupno, ali biće nas i više, znači sad nas ima toliko, pa na neke nastupe će nas ići malo manje, pa opet malo više, ali kada budem radila recimo svoje solističke koncerte, to želim recimo da radim, pa sad vi meni recite, odgovorite, da li bi došli na moj solistički koncert u Beograd, recimo, ne znam, se odradi neka arena, to me jako interesuje. Ne znam sad da li ja to smem, ali ne smem u stvari,
ne smijem još to da radim, ali želim. Želim, pa sad da. Eto, pitanje za tvoje gledaoce. Eto, malo i za vas neko pitanje, da. Mili moji. Da li bi došli? Mili moji, da li biste došli na Sinidin tako koncert je. U Areni? Tako je. Eto, razmišljajte tako o tome. Možete i da komentarišete, dole znam da umete da komentarišete, to smo svi videli, da ste vrlo ste vešti u tome. A moram da te pitam nešto sad, to verovatno te neko već pitao i nekako to se, ovaj, to ljudi vole malo onako iza scene nekako da razmišljaju kako stvari funkcionišu i da li je između tebe i Lepe Brene postojala neka vrsta animoziteta, nekog takmičenja, nečega što možda ljudi ne znaju, a ti sad kao nama ćeš da kažeš da li ima ili nema. Ja ću ti kažem, jo, ali nije stvarno, nije, nije. Od kako smo se upoznale, ovaj, ona je bila jako fina prema meni i ja isto. Je li ostala fina? I ostala fina, da. Pa sve, više, što smo se više družile, sve bolje i bolje bilo. Sve je bilo pristnije, onako toplije. I sad je baš volim. Mm-hmm. Ono, ranije sam je voljela kao artista, kao neku živu legendu kod nas. A sad, dobro, ipak 42 godine koliko je da, na sceni. Da, 42 godine na sceni. Da, da, da. Znaš? Da, to je baš ozbiljan broj godina. Ozbiljna karijera, da. Ali sad je onako stvarno doživljavam. No sad sam mogla da je upoznam in flash, kako bi se reklo. Da. Jesi imala Breninu Barbiku kad si bila mala? Pa nisam ja, imala je moja rođaka. Aha. Ali ono, kad sam došla kod nje, bila je moja. Ah. Bila je moja. Znači, ja sam je tu oblačila, svlačila i ništa, bilo je to je to. Šta ti radi, rodbina? Je, to. Rodbina zaspala, je zaspala i tako dalje, napila se i znamo što i se dalje. I celo bura je popila načisto i načisto se opila. Eto, da. Da li, vidiš sad si mi zanimljivu stvar pomenula, da je Brena u stvari ono, radila već tih 90-ih nešto što bi danas neki influenceri radili, imala je svoje proizvode, imala je neke, bavila se stvarima koje su zapravo bila budućnost, mislim, kad pogledaš iz ove perspektive, budućnost u odnosu na to kako su tada drugi umetnici radili i živeli. Drugi se nisu nešto bavili tim, drugi su se bavili verovatno samo sa zaradom. Od svog posla. Od svog posla, da. Verovatno, ne znam. Da, da. Ali ovo, mislim, da, bila je napredna već da, tada. Jeste. Da li si dala neki onako savjet, onako te zagrlila i rekla, moja Senči ili Senide ili kako god te zove. Senji. Zove te Senji. Senji. Moja Senji, stvarno te tako zove? Senji. Senji. Da, ja sam za nju Senji. Senji, da. Ona će biti za mene Becky. Becky i Senji. Znači, da li ti Becky došla? Becky i Seki, ja. Becky i Seki. Becky i Seki. Tu, znači, naslučujem neki ozbiljno, što bih ja rekla, rivalitet. Što sam te malo prepitala da li postoji. Nema. Stvarno, divna žena. Ali da li ti dala neki savjet? Je li to onako zagrila i rekli ti, slušaj, sad ću o tebi da kažem, ovo treba da radiš, ovo ne treba da radiš, ili bilo toga? Ona je rekla, kad god te neko zove za nešto, ti zovi mene. Ne, šalim se, bilo je za nešto, ali nije bilo sad za sve stvari. Za neku stvar koju neću sad pričati, mislim, to su duge priče i ozbiljne priče. Mm-hmm. Ali, ne znam, eto, šta znam. Ajde, reci nam nešto, sigurno ti nešto rekla. Pa dobro, mislim, rekla mi je, nemoj punog stomaka na binu. To je dobar savjet. Meni je to jako dobar savjet, da ja ne odem na binu i da ne pljosnem. Mislim, da. Šta znam. To mi je okej sam. Ja mislim da je dosta praktično. Moram sam da je pitam još. Znaš da ja moram prvo da se opustim. Moram prvo da ispipam čoveka, mislim, kao, aha, da vidimo gde smo, da li smo, slušajte me, da, kad se upoznamo, da, prvo mora to da se desi, znači, i onda ja ću nju da pitam svašta, ali ovako sad, dobro. Za sad sam fina još. Dobro, da, za sad samo slušaš, nego samo slušaš. Ja samo slušam, znači, kao što sam slušala, pored mene je Dino Merlin, ja u sredini, i na mojoj levi strani Lepa Brena.
ko može znači, ti da se između, pohvali? Između Merlina i Brene i jedno ti priča, a čekaj, to je ono kao Anđeo i Đavo, znaš kao imaš... Ne. Dva entiteta. Oba Anđela, Oba Anđela, ti imaš dva Anđela. Da, ja imam dva Anđela u stvari, da. U stvari, čoveče, to baš niko ne može da se pohvali, retko ko da mu s jedne strane sedi. Moja retko ko, mislim, u mojim godinama... Da, da. Ne znam ko može, mislim, stvarno... I slušala sam savjeti sa jedne i sa druge strane i oboje su rekli slušaj Brenu, ona je rekla slušaj Dina, okej. A sad si rekla za sad je nisam ništa pitala, moram da je malo još upoznam. A šta bi je pitala? Je li to tvoje pitanje? Nije, to je bilo moje pitanje, ali vidim da želiš da mi možda daš odgovor. Ne, dobro, tek treba da razmisliš o tome. Moje pitanje je u stvari glasilo, da li to znači da vas dve planirate da vašu saradnju, da kažem, proširite, da tu bude još nekih aktivnosti na tom polju? Pa za sada mi je bitno samo druženje, da me Brena opet pozove u svoju kuću, da opet kažem bila sam kod Brene. Si bila kod Brene u Majamiju ili u Beogradu? Nisam bila još, možda sljedeći put idem u Majami. Ja ću sama da odem i da ju kucam na vrate, iako ona meni nije pozvala. I'm a stalker, you know. Ne stoka, nego stalker. Stalker, da, jasno. A mogu da budem stalker, da. A možeš i to? Da. Okay, dobro, sad prelazimo na jedan novi segment pitanja, Senida. A to se zovu brza pitanja. I brza pitanja je jedan segment koji sam ja ubacila sada u ovom letnjem specijalu. Koji do sad, kada si prošla put kod mene bila, imali smo samo spora pitanja. Sad ćemo imati ova brza pitanja. Brza pitanja i brzi odgovori. Razumeva tako je. Kratka pitanja sa isto tako kratkim odgovorima. Naravno, ako postoji neka digresija ili nešto što želiš da dopuniš, možeš da produžiš malo odgovor, ali ja ću sad krenuti. Da li si spremna? Ajde. Da čujemo. Koja pesma ti je sada u glavi? Ti si građe, malo jače. Ja sad moram ja da napravim digresiju, izvinjavam se ovim brzim pitanjima. To je pesma Level, je li tako? To je pesma Level. To je tvoja pesma sa novog albuma. Tako je. I da li smemo da otkrijemo mojim gledalcima da si ti poradila? Ne. Hana, pobogu. Ne smemo da kažemo da si... Šta? Nemoj. Ne znam, neka bude iznenuđenje. Da ne znaju, sad će oni da se pite šta je ona uradila sa tom pesmom. Ništa, saznaćete, čuće se, da. Čuće se, vidjet će se. Da ne, ja. Da ne kažem, vidjet će se. Već znam šta će da misle, ali... Ok, dobro. Idemo dalje. Ajde. Jaje na oko ili kajgana? Sunny side up. Jaje na oko. Pa to je to. Ok, paradajz... Može i jedna i druga. Paradajz ili krastavac? Dajz. Kad sam bila mala, govorila sam dajz. Paradajz. Znači sad ja mogu da napravim malu statistiku već, pošto prvi gost u ovoj emisiji je rekao krastavac, ti si rekla paradajz, dakle sad je 1-1 za ovaj rivalitet. Interesantno, ovaj krastavac, it's fine, miriše jako lepo, ali ono... Krastavac može u gin tonic. Okej. To može. Okej, malo bibera, zrno. Paradajz može šta god. Paradajz može u šta god. Može i sa votkom, Bloody Mary. Što god. Može, dobro. Može. A pozorište ili film? Film. Ispričaj nam jednu tajnu. Otkriću ti tajnu, ali neću. Nećeš? Pa ne znam. Ne mogu sad iz glave da ti otkrijem neku tajnu. Ovo, ti nemaš neke tajne. Ja, ne? Da. Nisam mysterious. Ne? A kako se uzme? Kako se uzme? Ajde, za sljedeću emisiju ću ti nešto spremiti, ne znam. Spremi. Sljedeći put šalji mi pitanja. Nema toga kod mene. Kako nema? Nema. A moram da ti dam dobre odgovore, ako hoćeš da ti dam dobre odgovore, šalji mi pitanja. Da, morat ćemo da uvedemo to, pošto to kažu da su svim late night šojevima u Americi. U Americi sve unapred priprema i skriptuje, tako da možda mi treba to da uradimo. To je to. Ja volim ovu vrstu spontanosti, mislim da to... Da. Da nas uhvatiš onako nespremne. Znaš ono kad dođe... Znaš kad dođe ono profesorka i kaže iznenadni kontrolni, pa otprilike tako nešto. Ja ustajem i idem. Eto, vidiš, okej. Pitaj ti. Šta je posljednja stvar koja te iznervirala? Ja se ne nerviram. I šta je posljednja stvar koja te nasmijala? Evo, ti. I tvoja pitanja. Eto, zadovoljna sam ovim tvojim odgovorima, moram ti reći. Položila si ovaj ispit brzih pitanja. Okej, 90,
95%. 95 poena od 100. Da, dobro. A reći ću ti gde je tih 5 otišlo, to ću da ti kažem tajna. Posle. To je, neka ostane tajna. Neka ostane kad ti mene, tajna. Kad ti mene pitaš da ti ispričam tajnu, onda ću ti ja reći to. Good one. E sad, pre nego što pređemo, dragi gledalci, na vaša pitanja, pošto ste, hvala Bogu, iskoristili svoju mogućnost da i te kako pitate i vi se Nidu nešto, a ona će se potruditi da vam... A možda se neće mnogo potruditi, ali... Ali vidi. I don't care. Da, kao boli uvo. Ma boli me uvo za sve. Da. A pre toga ja moram da te pitam nešto, to gledam ti te... To je ova emisija sve u pesmi, ono što god da ti odgovorim, sve... Idu pesme. Dobro, to ti je u opisu radnog mesta, što bi rekli. Mogu bi da napravim jednu, u stvari, emisiju, da samo pevamo. A, krenuli su komarci. Nešto me... Pečilo. Ne, nešto se zaletelo u mene, sad ne znam šta. Dudi, are you okay? Šta da vam kažem, ovo su ti uslovi, snimamo napolju, svašta se dešava, dakle, leto svašta je. Svašta se dešava polje. Leto je, gde si ti, ne znam gde si ti. Ili, a u mome srcu je slohadno. Morala sam, da. Ne, ja sam očekivala da će biti ta letnja romantična šetnica i kamere i ti i ja se prskamo i pričamo nešto. Banjamo. Se kadamo. Znači, ne, tako si ti to videla. Ja sam nekako želela to. Da ti i ja šetamo, zalazak sunca, kamere to snime, naravno. A sada ćemo, dragi gledaoci i dragi naši Instagram followeri, vidjeti šta ste to vi pitali Senidu. Ja ću se potruditi da pročitam što je više moguće pitanja. Naravno, neka nisu prošla. Naravno, neka bezobrazna ili... Jesu bile? Milo je, ali ta nećemo da čitamo. Ha, nećemo. Možda ćemo samo jedno, onako čisto kao primjer kako ne treba postavljati pitanje. Aha, okay. Znaš. Evo, na primjer, pitanje kaže Maxi MGC, da li osjećaš tektonske promjene na muzičkoj sceni nakon što si objavila Slađanu? Mislim da on misli da li se scena promenila od kako je ta pesma izašla. Što molim da tumačim vaše pitanje. Da, da ti kažem, iskreno da ti kažem, ja ne znam kakva je bila scena pre mene, tek jao što sam zabavna. Ne, stvarno nisam. To, nisam pratila što se dešava. Nisam pratila, mislim, znaš, znala sam ja one artiste, pevače od ranije koji, znaš, znaš da postoje, znaš da su tu, iako ih ja slušam i ne slušam, ili ne slušam, sve jedno. Tu su bili, ali ovi novi nisam znala, znaš, nisam znala ko su, znam da je to moja sestra nešto malo kao slušala, mene je bilo, okej. A šta si ti slušala? Ja sam slušala stranu muziku, ja sam slušala stranu muziku i onda nisam pratila, kažem ti, nisam pratila, tako da ne mogu da ti odgovorim na to pitanje, to možeš ti da odgovoriš i to mogu ljudi da ti odgovore, oni u stvari... Ja sam, Boga mi, osjetila neke da. Tektonske promjene, osjetila sam, malo se uzdrmalo onako, znaš, bio je mali, blagi zemljotres. Divno. Te tektonske ploče su se divno. Malo, ono, znaš, zdvojile i tu je sad, ono, se desio neki novi sad jaz. I između ostalog, da ti odgovorim, mogu ja da odgovorim na ovo pitanje, osjetila sam da su neke druge tvoje sada već koleginice malo promijenile način na koji pevaju. Tako da, eto, ja bih, da li je to tektonski ili je, nije tektonski, ali promjene su se svakako osjetile. Imamo jedno malo, kako bih rekla, provokativno pitanje. Iva 34, Donja Crta 44, kaže, da li si imala intimne odnose sa ženom? Ja sad izvinjavam što sam to ovako... Bacila na... To Ivu to interesuje. Ali nema sliku, da li nema ona, sliku. Ne, ali da li je ona gledala prvu emisiju, recimo? Pa verovatno da... A možda jes. Možda se sad kao nešto promenilo od tada. Daj šta daš, bre. Jel da? Da, bre. Ljubav je ljubav, znaš? Ljubav. Znaš? Ja znam. Daj šta daš, ti si ukrama, da. To, idemo da. Imamo isto jedno interesantno pitanje. Kažu da ovo pitanje, odgovor na ovo pitanje može da govori dosta o nekoj osobi. I Am Cataleya kaže, koji ti je omiljeni parfem? O, da. Ja volim Molekulu, recimo. Ono što ja, recimo, ne osjećam, a drugi osjećaju. U stvari, kad počneš da vežbaš, znači išla sam ono, kad god sam išla u teretanu, svi su znali da sam ja u teretani, samo kad su kročili unutra, kad su ušli u teretanu, odmah su znali, se ni da trenira. I stvarno je tako, mislim,
Miriše. A koji ti je omiljeni cvet, pita ti Stojan Katale? Najljepši cvet iz Careve bašte. To je isto onako to malo... To je stvarno najljepši cvet. A mora da bude iz Careve bašte? Mora da bude iz Careve bašte, da. Dobro. Nikolić, donja crta Dušanka, šta je za tebe sreća? Sreća? Da. Pa, eto, da radim to što radim, znači da radim, u stvari, ja radim i ne radim. Znaš, ja se probudim i that's my life. Znači, ja ne moram... Ja se samo probudim. Ja se samo probudim. And I'm okay with it. Ono, kao, okay, danas snimamo, danas, evo sad, neka melodija mi se desi, ja je snimim. Znači, i to će da se desi, to će možda da izbacim. Znaš, da, neko jednom rekao... Meni je prelepo ovako. Neko jednom rekao, radi ono što voliš i nećeš morati da radiš dan u svom životu. To je to. Znači, ja ne radim. To smo u stvari teli da čujemo. To je to, da. Silke 90 kaže, mnogo ste slatki zajedno. To nije pitanje, to je konstatacija, ali nekad može i konstatacija. It's a fact. Kad je činjenica, onda je sasvim okej. Hvala ti, Silke. Ljubimo te. Mija Malešev pita, ono čuveno pitanje, kažu, i tu se ljudi dele u dve grupe, kvalitet ili kvantitet? Kvalitet. Definitivno. Kvalitet. Final answer, kvalitet. Nema tu šta da se... A da li je nekad u životu si bilo u fazonu kvantitet? Ne. Uvek si bilo u fazonu? Uvek. Mislim, ma ne, quality over quantity. Dobro. Always. Geto Mademoiselle kaže, fit koji bi najviše volela, s kim bi najviše volela da sarađuješ? Recimo, ne znam, ajde neka to bude neki strani artist. Ajde da bude to... To je bilo Don't Know. Drake, ja. Drake. Ok, yeah. Drake, ako gledaš ovo... Not you used to call me on my cell phone, just call me, bro. Just call her. Ok. Mila Stanić kaže, kad si bila mala, šta si htjela da budeš? Ja. I postala sam. I postala sam, ja. Kako je to? Zgodno. Ja, eto, i to je sreća, i ja sam srećna, i to je to. Senida My Baby, veliki pozdrav. Ća, baby. Kaže, da li veruješ u horoskop? Pa želim da verujem u horoskop. Volela bi da verujem u stvari u horoskop. Kad su dobre stvari, onda verujem, a kad su loše stvari, onda sam kao... Ovo nije za mene, svima nama isto piše, to je bez veze. Ali kad su dobre stvari, da, onda je, ej, pa fiks, da, ja, to sam ja, to će mi se desiti, to je to, fiks. Dobit ćeš na lotu, ja, fiks, uplaćuju listić i onda ne dobijem na lotu i ja, i tu se iznerviram, kako? A reci mi, da li se dešavalo nekada da nešto da si vizualizovala, zamislila da će, da treba da se desi, da se to desilo? Ili ima to kod tebe? Je, sigurno. Mislim, sve ovo što mi se dešava, desilo se. Samo kažem ti, taj loto mi se nije još desio. Još samo. Sanjala sam i probudila sam se i plakala sam. Ne, zašto sam se probudila? Zašto su ovo bili samo snovi? Ali definitivno. A možda si već dobila na loto? To je, u stvari je to. To je u stvari to? Ne. Možda si ti stvari već dobila. Sreća, to je loto, da. Mija Maleša te pita, kako bi izgledao Senidin savršen svet? Kao? Da svi ljudi slušaju moju muziku. Ako napravim mrž, da svi ljudi nose moju odeću. Maybe. Ali da. Da li to... Da li to znači da planiraš neki modni brend da pokreneš? Bi, imam želju, da. Šta čekaš? Imam želju, pa ono, treba mi vremena malo za to, ali definitivno želim, da. Oda. Dobro, imamo jedno zanimljivo pitanje. Mimi V kaže, kada će neki novi projekat, pesma, album i tako dalje? Ja ne znam, Mimi... Mimi ne prati. Mimi V, gde si bio, šta si radio, la? Znači, izašao i album, i spot, i projekat, ja ne znam šta još treba da se desi. Šta se desilo? Odakle ste? Bili su, bit će... Nisam stvarno imala kad, završila sam album, drugi album, onda smo počeli da vežbamo za Red Bull, stvarno nisam imala
vremena, nisam imala vremena ni da snimam spotove, ništa, znači samo to i naravno malo da odmorim i tu sam morala malo da odem u neke južne krajeve. Ali evo, sad sam se vratila, sad radimo punom parom. Tako treba. I nastupe i ono, zatvorit ću se u studio kad budem imala vremena za to. I imamo još jedno pitanje za kraj ovog našeg... Samo jedno. ...predivnog razgovora. Da, možda ja budem imala još koje. Ne. Ali imamo Mije Maleše, najviše njeni pitanje smo pročitali, ali devojka se najviše potrudila s vama da pita. Da? Pitate, šta ti je najveća neostvarena životna želja? Opet. Hoćemo da isečemo. Ja, da. Oh my god, nisam si pripremila. Vidiš? Ne, čekaj, vidiš zašto moraš da mi šalješ pitanja? Ne, vidite, sledeći put nemojte njoj da šaljete pitanja, nego šaljite meni. Da ja mogu da se pripremim, ona meni ništa ovo ne pokazuje. Ja, kako to ja je između da znam, njih i mene. Ja moram da smislim nešto. Mm-hmm. Ne, mislim, da razmislim dobro, pa da ti, pa da ti kažem. Mm-hmm. Neostvarena želja. Da. Evo, možda... Šta? neki dobar koncert, neki dobar festival, ja na main stage-u, recimo, u Americi negde. Neka Coachella-ca, ne? Neka Coachella-ca možda da se desi. Neka mala Coachella-ca. Nešto mala. Nešto tako, da. Da. I naravno, ta neka saradnja sa nekim kao što je Drake. Ali ne, neka bude to Drake. Njemu smo već rekli šta treba. Da. Što bi ti rekla, ja bi voljela ABD. ABD, ljudi, ABD, znamo šta je ABD. To je to. E li ima nešto sad zašto bi mogla da kažeš ABD, osim za Coachella-icu i Drake-a? Po sve se desilo već. Jel? Što je trebalo se desi. Sad ću ako neka tetka da te pitam, a žena, deca, muž, deca? ABD. ABD, okej. Okay. Tu ćemo da stanemo, ja mislim. Dalje neću da te ispitujem. Hvala ti puno što si bila sa mnom u ovom našem drugom poredu, u razgovoru u emisiji, a 1002. uživo. I hvala ti što si došla na more sa mnom. Hvala. I što sam imala prilike tebi da te ugostim u Azul Beach i Zlato Montenegro by Karizma. Vama, mili moji, hvala što ste nas pratili. Pratite nas i u nastavku da vidite ko će to još doći sa mnom na more. Ovo je serijal takozvani S Hanom na more, tako ću da pomenem. S Hanom na more, da. Ovaj naziv ove emisije, da. I hvala još jednom što ste nas gledali. A evo se Nida i ja ćemo da nazdravimo za kraj emisije ABD. Pa se vidimo opet ABD. Da, ovog puta nemamo šoljice, imamo čašice. Koktelčiće. Koktelčiće. Da si mi žive i zdrava i uz brdo brza. Uz brdom i brdom brza. I brdom brza, živeli. Čin, čin.